Da je život često težak i pun prepreka, na svojoj koži osetila je Tijana Stamenović iz Beograda. Rođena sa Downovim sindromom, od prvog dana započela je svoju životnu borbu i bila je spremna na nju. Volim sport, volim da se družim, da se takmičim i da ja predstavljam svoju Srbiju, svoju zemlju. Moja najveća želja je da se popunim u telasi skupštinu grada. To mi je najveća želja. Da će borba biti teška, svesni su bili njeni najbliži. Međutim, snaga njene volje davala im je motiv da idu dalje. Ja uvek volim da kažem da je ona moja snaga, a ja sam njena jačina. Ono što ona ne može, ja sam tu da je dam jačinu da istraje do kraja. U stvari, moj posao kao roditelja je da njoj raščistim put, da probam taj put da raščistim koji je pun grmlja, da bi ona mogla da prođe i da dobije svoju šansu. Kao rođeni borac, očekivano odabrala je karate. Treninzi su joj pomogli da fizički, ali i mentalno ojača. Ostala je jedna mlada dama koja je onako samouverena, koja zna šta hoće i koja, što je meni kao treneru najvažnije, ne odustaje od zacrtanog cilja. Ja prvi put kada sam videla Tijanu, prvi put kada se ostvarila neka saradnja trener-učenik, ja sam jednostavno videla taj potencijal u njoj. Tijana je svojom snagom i upornošću pokazala da su čuda moguća. A potvrda da je sve što je uložila vredelo, stigla je na evropskom prvenstvu u Španiji, gde je postala vicešampionka Evrope u para karateu, čime se zlatnim slovima upisala u istoriju ovog sporta. Sportski savez Beograda proglasio je za najbolju para sportistkinju za 2023. godinu. Rezultati vredni poštovanja i divljenja. Bravo, Tijana!